Iako je prosečna plata u Srbiji 40.000 dinara, starlete sebi mogu da priušte igračke koje koštaju oko 120.000 evra. Dokaz za to je Tamara Đurić. Pa košta 129.990. Pura košta. Naravno, to je ono u nekim ratama, neću ga ja platiti odmah u kešu. Malo će da se preštedi i to je to. I hodeću bosa ove sezone. Asocijacija na jahtu javna ličnosti svakako jeste Severinin pornofilm. Nas je zanimalo da li će Tamara krenuti ovim putem slave. Da se ne lažemo... Na brodu i uopšte na vodi svaka žena ima neku možda malo veću želju za seksom jer to inspiriše, zar ne? Nikad nisam snimila porno film, ali erotski svakako da jesam jer ja volim da vidim kako to izgleda sa strane kad ja uživam sa svojim partnerom. A onda se pred našom kamerom pojavio čovek koji bi bio idealni glumac za Tamarin novi film. Dečo, zamisliš kako ćemo ti i ja snimiti spot na ovoj prelepoj jahti? Da, pa ja mislim da će u svakom slučaju ovo leto biti za nijansu vrelije nego prošlo leto. I kao šlag na tortu, Tamara je rešila da nam pokaže svoje pevačko umeće. Moje seksi telo je preterano vrelo, moje seksi telo je čisto kao belo, moje seksi telo je idealno telo i moje seksi telo je pravo remek delo. To je bilo sve u današnjoj emisiji, a vi ne zaboravite na sjajne pogodnosti alo mobilne prepaid mreže.